i Nemca, da. Naravno. Da, pomenuli ste Raspućina, u stvari to bi, ajde, ako kažemo, mi danas kažemo Putin, Rasputin se piše Rasputin. Pa da. Da li to ima neke veze? Pogotovo i reč ras koja se vezuje za... Pa evo sad Putin pokazuje da je Rasputin u stvari, ali u početku sve fino. Tako je, on je u stvari zaista samo vidljivi šraf jedne vrlo jake organizacije, KGB-a, čija ezoterija je u crkvi, a nije ni u manastirima tek tako, nego u isposnicama starijeca, znači ruskih vidovitih staraca. Meni je pričala jedna žena koja imala je neke poslove tamo u Rusiji, radila pre više godina, pre jedno 15 godina, i nešto je tamo gradila, pa je nisu platili, neka kupatila neke italijanske pločice uvezla, međutim, ovi kažu, nema veze, i ode ona u crkvu rusku i požali se tom svom ispovedniku, gde inače išla na ispovedanje, i on kaže, pa znate šta, kaže, ja ne radim to, kaže, nisam ja ni za kakva plaćanja i to, ali, kaže, idite vi, daću vam ja, kaže, uputstvo, samo da prvo pitam da li mogu, vladiku, dođe ona kroz valjda dan, dva, on je kaže, dobio sam, kaže, zato nije u redu da vam to ne plate, vi ste sve pošteno uvek radili, i kaže, daću ja vama vezu. I kaže ona, dobro, idite na krv, kaže, pazi, iz Rusije, znači iz Moskve, idite, kaže, na krv kod tog i tog isposnica, tome se javite, on će vas odvesti u isposnicu kod tog i tog starca. Ja, kaže, šta ću, to velike pare bile u pitanju, puca mi firma, imam decu, kaže. I odem ja tamo, taj sveštenik koji me odveo, kome sam se javila, koji mene sad na krfu vodi u tu isposnicu, kaže, znate, kaže, sveti čovek, kaže, nemojte da ga uznemiravate, samo uđite i sedite i posle jedno, tri, četiri, pet minuta počnite tihim glasom da pričate šta je vaša muka. I kad to završite, ništa dalje, kaže, samo izađite. Sve sam ja, kaže, tako uradila. Ima, kaže, jedan stvarno je na mene ostavio, kaže, utisak neverovatnog. I nije bio, pa rekao je bio Grk, ne, kaže, Rus. Rekao mi je da je to naš ruski sveštenik. Dođem ja, kaže, u Mosku, kad nije prošlo, kaže, ni četiri dana, tri ili četiri dana, kaže, meni iz banke javio, kaže, uplata je stigla, sve u redu. A tako radi crkva, to ću da kažem, i to KGB. Oni, recimo, ja kad sam bio u Moskvi, bio sam u kafe u Puškin. Pa je sad, kafe Puškin je fantastičan, jedan kafe na četiri sprata, ovaj donji radi 24 sata, a ova tri se zatvaraju u ponoć. To kažem zato što u istoj ulici, ova, kaže, jedna prijateljica, kaže, ja da vas, kaže, povedem da nešto vidite. To rekao, ajde, mislim se, gde sada, ajde, već ponoć bio. Dođemo mi, to u istoj ulici, jedna zgrada s polja, ništa, mnogo fasada jeste okrečena i to. Kad uđemo mi unutra, kad je unutra restoran koji je u stvari restauriran Firentinski dvor. Kompletno! Medičija, kompletno sve, uključujući i bunar, sve, sve, sve. I oni svi u renesansnim odelima, to sve košto, kaže, to je jedan naš, kaže, on je dugo bio šef nekog logora u Sibiru, kaže, NKVD-ovac, i kaže, nikad nije izašao nigde u inostranstvo i nekoga poveo u Firenciju, on je video dvor, to mu se mnogo dopalo, kaže, ja ću, kaže, takav restoran. I onda tu u sobama za knjeginje, tu možete da iznajmite posebno, da kažem, za celu noć, za večer, za prijatelje, da pravite večer. To su Rusi. Ja mislim da naši ljudi predstavu nemaju o Rusima, a razlog zašto nemaju, zato što ne čitaju rusku literaturu. Vidite, ne možete vi ništa znati o njima ako niste pročitali dobro Dostojevskog, pa Gogolja, koji je Ukrajinac, ali u stvari deo ruske te vladajuće strukture, i ako niste pročitali dobro Puškina. Puškin je Arapin, Sava Vladislavić je kupio malog Arapina, poklonio ga Petru Velikom, i to je Puškinov deda. Ima Puškin i pripovetku Arapin Petra Velikog o svom dedi. Uzgred budi rečeno, taj deda njegov, on je ostavio svima, pošto je bio na dvoru, Arapin pa tu se oženio, i ostavio je jedno imanje koje je
tako je to ubeleženo bilo, da ne može da se prodaje. Možda se nasledi, ali prodaja je zabranjena, tako da Puškin, kad je sve izgubio, pošto se ima malo i kocko i tako, sve izgubio, na kraju živeo na tom imanju tog svoga dede, to je poslednja imovina koja mu je ostala. A to pričam iz jednog razloga koji je vrlo dubok, a to je sledeći. Ne postoji nacija, mislim, ni Englezi, ni Francuzi, koja je ubijala pesnik. Ja sam se pitao zašto, pazi, Puškin je ubijen, kao u nekakvom dvoboju streljan. Pa je onda Ljermontov, demon, Mincri, čuvena njegove poeme. Pa onda Gribojedov, nevolje zbog pameti, ubijen u Iranu. Pa onda je Aleksandar Blok, koji je pisao tu poemu Dvanestorica. Znate šta su Dvanestorice? Uvek je NKVD išao 12 ljudi, 13 je bio komandant. Kao Isus Hristos je bio 13, jeli 12 i 1 13. Onda je napisao poemu Dvanestorice, onda se razboleo nešto, nisu hteli da mu daju lekova i u stvari su ga na taj način pustili niz vodu. Međutim, Majakovski izvršio samoubistvo, Jesenin, Mandelštam je bio u logoru. Zašto su oni te pesnike? I ja onda nađem kod Puškina u stvari pravi razlog. Car je voleo Puškina kao književnika i on se proglasio za Puškinovog cenzora da bi sprečio cenzuru da blokira objavljivanje radova. I onda sad, pošto Puškin, mislim, ne možete ni u ono vreme, ni danas nije baš od pesama moglo da se živi od pripovedaka, onda je car njega postavio za šefa carske arhive. I Puškin kad je pošao, kad je on tamo gledao sve i svašta, onda je počeo da priča po raznim balovima, kaže kakve sam stvari otkrio, ja ću biti, kaže, ruski Šekspir, jer sad i znam, kaže, ključeve vlasti. A pesnik, odnosno književnik, pošto je umetnost jača od stvarnosti, ona u stvari transportna je stvarnost, ali esencijalno, onda on bi u stvari izvukao suštinu istorijsku iz ruske vlasti i to objavio, pa to ne dolazi u obzir. Zato je ubijen Puškin. Leti glava. Zato je ubijen Puškin. Ne samo Puškin, nego svi ovi koji su krenuli. Pazi, NKVD ide kao apostoli. Pa kako? Mislim, i sad ovaj objavi poemu Dvanestorica Aleksandar Blok. Znači, čekaj, tu je neka dublja priča. Pa onda uzmemo, recimo, Maestro i Margarita. Pazi, Bulgakov, Bog znak. Pogledam ja malo, a to je objavljeno kao sam izdat. Šta to znači? Samo izdanje koje se prepisivalo rukom po Moskvi. U koje vreme? Pa u vreme Staljinovih čistki. Kad je on masu Jevreja pobio od Buharina, Zinovjeva, ono, i ima dosta i Abramovića koji su nastradali u tim čistkama. I šta u stvari? Pa jevrejska zajednica je ili verujuća ili nije verujuća. A ako nije verujuća, to je onda Spinoza, Einstein, njih sve malo izbacuju. A ako je verujuća, onda veruju koga? Pa u Jehovu, ali i u Belzebuba, koji je njihov đavo. I sad šta? Kaže, šta u stvari govori knjiga Maestro i Margarita? Pa nisu te čistke Staljinove, nije to neko Staljinovo ludilo, neko ludilo tajne policije. Ma ne, brate, đavo je u Moskvi, ljudi, je zato jevreji. Đavo progoni jevreje, ne NKVD. Ta knjiga je poslužila, to je genijalno, mislim, poslužila u stvari kao antipropaganda komunističkog terora nad jevrejima. A uzred, budi rečeno, isti Staljin je prvi osnovao jevrejsku državu 1925. na Dalekom istoku, tu se govori o jidiš, što je nemačka varijanta jevrejska, a ne hibrita, znači oni su sve počeli. Pa gde se pominje prvo Izrael kao jevrejska država, gde se to pominje? Kod Vladimira Solovjova, ovoga ruskog filozofa. Hoću da kažem, oni su uvek u akciji, a Zapad i ovi su u čistoj reakciji. A kako ovo sad onda sa Kijevsko-Pečarskom lavrom? Šta se tu dešava? Je li to isto obračun neki? Je li tu imamo rusku crkvu koja je napadnuta, faktički? Ma tu vojska preuzima. Pa znate zašto je bio 2014. zašto je bio u stvari puč? Pa zato što su ovi teli svu obradivu zemlju da potpišu Kinezima. I onda je bio puč. Mislim, i onda su ovi izveli puč i onda je dogovor Rusije i Zapada, kaže ovako, vi ćete lepo Kerry i društvo. Vi ćete da srušite vlast Janukovića, odnosno njemu su čak i sina ubrali. Jeste bio u Moskvi, međutim, sin mu je nešto čudno poginuo. Nema tamo, nema šale s time. Kad je on shvatio da su ga prevarili, pa nema što da se priča. Kod se prevarili, idi u manastir, pa ćuti, moli se, ja nemoj da priča. On počeo nešto s novinarima, mili moj.
Mislim, to može slobodan čovek i slobodan filozof, ali ne može neko ko je bio predsednik Ukrajine. A tek ide program za Ukrajinu. I ovaj, to je vojska. Vojska sad, vojska hoće da preuzme crkvu. To je, ukrajinski rat je u stvari izmešten rat između vojske i crkve na ukrajinski teren. Unutrašnji rat ruski, gde naravno vojska pobeđuje, jer je vojska ta transnacionalna, transgranična, svetska imperija, jer to su teozofi, to su masoni, oni su povezani sa celim svetom, a Ruska pravoslavna crkva je zatvorena jedna institucija koja ne može, ima probleme, po svuda mora da se dogovara, čak i sa gruzijskom crkvom, i sa rumunskom, i sa srpskom donekle, i to je To je dakle imperijalna prepreka u stvari, prepreka imperijalnom širenju Rusije i Ruska crkva, pa to mora da se slomi. A gde da se slomi? Pa u Kijevu, gde je nastalo, gde je Kijevska lavra, pa tu se lomi, tu je srce crkve, nije u Moskvi, tu je vic. Tako da cela stvar u stvari ima duboke, a lateralna, da kažem, šteta za Evropu jeste... kolateralna šteta, što bi popularno rekli, jeste da se nuklearno razoružaju Francuska i Engleska. Nema, oni mora da predaju nuklearno oružje. Engleska sad, kad im uzmu Škotsku, ovo ono, oni su direktno cijelo ostrove pod pretnjom uništenja. Oni moraju da slušaju. Se kaže, mora da bude Riši Sunak, mora, mama, ne mora ni Riši Sunak, može i onaj s vami da bude nešto, ne govori ništa. I toga ćemo da stavimo za predsjednika vlade, samo nemojte da nas potopite sve. O tome se, mislim, to radi svetska vlada, to Rusi, oni su kao Rusi, ma kakvi crni Rusi. Rusi su isto deo te dublje priče, jer su i oni nastradali debelo i u Drugom svetskom ratu, iako su ga počeli. Takođe, evo i Treći svetski rat. Znači, sva tri svetska rata počinje ko? Pa teritorijalno najveća zemlja. Ne može mala zemlja počne rat kao Srbija počne rat. Ne, ona je iskorišćena. I kome to odgovara? Pa onome ko hoće najveću teritoriju da proširi globalno, totalno, na total teritorije naše planete. I kad se to tako gleda, možete vrlo lako da predviđate događaje. Naprimer, da, Trump neće moći da dobije izbore, ali će onda neće ih priznati, pa će biti cirkusa, pa onda kreće dezintegracija u stvari Amerike. A koliko ja shvatam, ovi hoće, primir je već 9. maja sad, dani su u pitanju da se to primiri, jer ide jači program, a ovamo je praktično u Ukrajini stvar završena, tu sad ostaju pregovori. Ukrajina ne može da postoji kao nekakva država, može kao administrativna jedinica, ali ne kao ukrajinski narod, mi nacionalisti. I onda su i Rusi postavili Jevrejna da vodi ukrajinske naciste. A Jevrejna, mislim, da li to svet vidi? A ne, to su neke stvari koje stoje ovako, ne ovako, nego ovako. A ko je majka od Putina? Pa isto Jevrejka, to piše u legitimaciji. Jevreji protiv Jevreja, ali za koga? Za rusku vojsku koja sređuje rusku crkvu preko Jevreja. Pa ko je bio komesar, ko su komesari u Leninovog komiteta? Pa sve Jevreji osim Mordžonikidze, jedino on je bio onaj iz... Ovo drugo sve bili Buhari, zvijemo da, Kamenjev, Radek, ovi oni sve čist Jevrejin. I oni, Rusi su jedini uspeli da izmanipulišu Jevreje. To Amerikanci nisu, tamo Jevreji manipulišu Ameriku, duboku državu, jer imaju kapital. Recimo u Hollywoodu, 4 najveća studija, Paramount, sve Jevreji vlasnici, ne samo predsednici, vlasnici. Tako da nema. I u stvari, ruska manipulacija Jevrejima, da kažem, je prosto... fantastično, prosto neverovatna, jer je teško versku zajednicu manipulisati. Jer vera je jača od svega, za veru se daje život glatko, međutim, oni su to uspeli. Ono što su sada dodatno uspeli, to se vidi po Turskoj, koja je kao sekularna, ali je islamska, to se vidi po Saudi Arabiji, to je da su uspeli isto da urade sa islamom. Ali su im dozvolili da šire kapital, to je bio uslov. I šta imamo sad ovde, recimo, odete u Beograd na vodi, pa ima ona velika kula, pa onda na spratu tom i tom se nalazi šta? BlackRock. BlackRock, najveći hedge fund, u stvari 8 trilionima. E, zašto se on zove BlackRock? Zašto se on zove crna stena, crni kamen? Pa gde je najveći crni kamen, ceo sve, 2 miliona ljudi ga ljubi svake godine.
pa u Meki. Eno ga crni kamen stoji odravno. Pa to je cijel, znači, rusko-islamski, rusko rukovodstvo, islamski kapital, e, oni su u stvari sada glavni ti koji Amerikance neće da time zadovolje što će se prošire, kad se raspadne Američka federacija, proširit će se na Južnu Ameriku i krenut će bum ekonomski, tu će biti fantastični poslovi i Amerikancima, pošto je Bog dolar, a ko je crto na dolaru onu piramidu, pa ko je one sve? Horuso oko, da. Jest, 1934. Nikolaj Rerih. Nikolaj Rerih, Rus. To što naš siroti pokojni Kalajić, koji je bio ne samo loš slikar, nego je bio politički vrlo naivan čovjek, on je napisao knjigu Američko zlo, imate napred piramidu, to su oni, to je ovo, to je on. On nije znao, nije prosto znao da je to crtao Rerih. A to imate istorijski, mislim, u monografijama Rerihoj, recimo da je 1934. Henry Wallace, koji je bio tada ministar poljoprivrede, što je za Ameriku vrlo važno, oni ne uvoze hranu. Kao mi. Mi u Ivanjicu uvozimo krompir iz Holandije. U Ivanjicu da je najbolji krompir na svetu i kupujete u Maxi diskontu, kupujete holandski, mislim, neverovatno. A Amerika to ipak ne dopušta. I on je na proputovanju kroz Mongoliju sa Volasom, koji je bio njegov učenik, doneo, dobio od Mahatmi, jeli, poruku i onda preneo Volasu da treba na reversu dolara, na kojem je pisalo samo one. To imate u vreme Al Caponea, dolar je pisao one. Posle, kad je Roosevelt preuzeo, kad je u stvari država preuzela ekonomiju, to je državni kapitalizam.